Hoćeš li? Ja da kažem? Pa ja sam mislila da ti kažeš. Ajde, dobro, svako ima svoj izbor. Mislimo na odnos potrošača prema proizvodima i proizvođačima. Pa su tako građani izglasali koji je najbolji domaći proizvod. U ovom slučaju pričamo o soku. Sok je dobio nagradu u Skupštini grada. Čestitamo. Sok. Svi volimo da pijemo sok, ali sok je postao više od soka. Njegova vrednost je zbog ovog priznanja i veća. Ne u ceni, nego ga još više želimo i pijemo. Ovogodišnje priznanje svakako za nas je taj novi podsticaj da daljim inovacijama i tim konstantnim kvalitetom njihovo očekivanje premašimo i u budućem periodu i da se njima svima zahvalimo što svake godine biraju Nektar sokove i tim izborom dokazuju da nije svejedno. Potrošači imaju svoja prava da biraju, kupuju, ali i ocenjuju. Priznanje Moj izbor praktično dodeljujemo po 5. put. Ono je jedinstveno kod nas na osnovu glasova potrošača, dakle ne učestvuje u dodeli žiri, niti bilo kakva komisija. U 14 gradova u Srbiji anketirano je 2010 potrošača i tako su izabrani najbolji domaći brendovi. E pa, živeli!